Nastavljamo priče o Beogradu, o kulturi, pre svega u našem gradu i predstavljamo vam jedno gostovanje u Nacionalnom teatru, dakle u režiji Dragane Varagić predstava Penelopijada. I to je nešto drugačije čitanje i sve je čini se drugačije kada je ova predstava u pitanju. Ukoliko odete 15. u Narodno pozorište, svakako da ćete imati najbolju sliku o čitavoj priči, a kako da predstavljamo ovo čitanje i šta možemo reći u nastavku razgovaram sa Draganom Varagić. Dobrodošli. Hvala. Tema, dakle, nekako večna, a opet drugačije čitanje, drugačija postavka, žene u ulozi i muškaraca i žena. To je samo jedna od specifičnosti ove predstave. Da, ovo je kanadska obrada mediteranskog mita. Margaret Atwood je čuvena svetska spisateljka i kanadska, jel? I ona je uzela jedan segment iz Odiseje i problematizovala ga i posmatrala ga iz Penelopinog ugla. A onda sam ja mislila da je baš zgodno da tu kanadsku obradu mediteranskog mita vratimo u mediteransko područje, pa okružimo ga mediteranskom publikom, pa da vidimo kako taj mit onda, taj ep, jel? Kako rezonuje u ovim našim krajevima i šta ćemo onda da dobijemo. Tako da je ona bacila jednu rukavicu provokacije Homeru, a ja njoj. I sama kaže, ovo je eho, eha, ko zna od kog eha i tako dalje. Pa sam ja pomislila, pa da, ona meni daje dozvolu koliko se ona poigrava referencama iz tog speva, toliko ja smem da se poigravam nekim drugim stvarima. I onda smo se, čini mi se, umetnički složile. Što je uspjeh. Dobro, pomenuli smo dakle žene glumice, takođe Tanja Bošković, tu Dubravka Drakić, kao deo podele. Branka Femić, Kristina Stevović, Smiljana Martinović, Vesna Vujošević. To je ekipa od sedam sluškinja Penelopinih i Penelopa. I to je problematizovan odnos između njih. I isto tako, u stvari, tema je vrlo ozbiljna. Margaret Atwood je ozbiljan pisac koji voli da se igra. I tako da to ima tu i kabarea, ima tu i jednog protoka fluidnosti od komedije do apsurda i tragedije na kraju. Ali ona postavlja neka ozbiljna pitanja. Da li je ćutanje saučesništvo? Šta je to što Penelopa nama još nije otkrila o tom događaju? A to je kad se Odise vratio posle 20 godina, on je pobio njenih 20 sluškinja jer je rekao da su one šurovale sa prostima. I eto, sve se dešava u Hadu, ali to je sve, kako kažem, savremen jezik, to su songovi, to je koreografija. To je jedna postmodernistička izvedba. Mi tu imamo, mislim, muzika je originalna, to je kompozitor iz Toronta Aleksandar Gajić. Scenografija je Kathleen Irving, to je moja kanadska scenografkinja. Kostimografija je Elisaveta Tatić Čuturilo. Kako vam kažem, negde to pitanje Penelopinog ćutanja, cela predstava počinje rečenicom sad kad sam mrtva, sad znam sve. I obećava da će ona sada da ispriča tačnu priču šta se dešavalo. Nisam sigurna da ispričala. Pokušava. Kako ste se vi okrenuli režiji? Kako je režija postala jedna od vaših ljubavi? Teško. Pa ja sam sumnjala da ja treba da se bavim, na nagovor u stvari. I ja sam dosta dugo bežala od toga. I negde na magistraturi u Kanadi moji profesori su svi smatrali da ja sam glumom treba da se bavim i režijom. A ja sam mislila da ja nisam reditelj, ja ne čitam didaskalije, ja sam glumica, ja to drugačije osjećam i tako. A onda se desila neka predstava, neko me predložio da režiram. Ja sam u stvari u Otavi igrala predstavu. I onda je došao poziv iz Toronta da dođem i da režiram i da je sve organizovano i moj prvi odgovor je bio ne. Ali na sreću ja nekad uvijem da promislim dalje. Da se prispitam. Da vidim, ja mislim, dobro je to sve tako spontano, ajde vidim još jednom. I onda sam se javila i rekla sam, pa dobro, ajde da ja kad već sam mogla da prekoračim okean, ajde da probam i nešto drugo. I ta prva predstava je dosta komplikovana bila i zahtevna, ali na sreću tako radovala sam se kad je izašla.
I onda sam nastavila. Deo moje magistrature je bila i režija, da, to sam morala kažem. Odatle taj predlog da se bavim režijom. Može li se danas uporediti režija i gluma, odnosno ne vaša ljubav, već nekako težina rada? Lakše mi je da glumim. Lakše. Mnogo lakše. Da, mnogo mi je lakše. Volim režiju. To je jedan drugi deo mene koji se uključuje, koji promišljam na drugi način. Bazira se na nečemu što ima veze sa mojom glumom i kako ja doživljavam glumu i šta mislim da bi možda trebala da bude dobra gluma. Pa kad to bude, to desi se. Ali je teže zato što svaki segment predstave prođe i kroz moje promišljenje. Odatle počne u stvari i tu se i vrati na kraju. Da, tako da, da u tom smislu je odgovornost velika. Ali mi nešto mi se tu dopada. Nešto tu... Nešto me vuče. Da. Da, bira mi to. Da. I nekako, dakle, pitanja i teme večne i u okviru ove predstave, i vi kažete u jednom od odgovora, dakle, da istina je lekovita, da pitanje istine je pitanje identiteta, da se postavlja pitanje ko od žrtve napravio krivci. To su neke situacije sa kojima se gotovo svakodnevno susrećemo. Čitamo, pišemo, odgovaramo, ali i dalje ista, kako da kažem, u nama neke dileme i nekakva lutanja. Eto, vidite od kada su te dileme. Pa to hoću da kažem. Homerovski. Da, čini se da kraja sa znanjima nema. Da, pa ova predstava je drugačija nego, recimo, neke druge izvedbe koje sam gledala. Drugačija je u tome što te sluškinje istovremeno, odnosno, igraju po bar dve uloge. Ali na sebi nose oznake prethodne uloge. Znači, ne idu iz jedne u drugu samo, nego nose oznake onog što su igrali. To su sluškinje koje igraju Odiseja, sina Telemaha i tako. I menjaju, te uloge su od dželata do žrtve. I u tom smislu to je isto to jedno preispitivanje. Isto tako probijamo razne granice. Mi idemo od komedije prema apsurdu do tragedije. I to se prepliče. Odnosno, to uplivava jedno u drugo. Nema oštru granicu. Da. Onda prelazimo iz sveta živih u svet mrtvih. I tu prelazimo granicu, ali isto tako je prelazimo fluidno. Od istine do laži. I obratno. Mi živimo, bar moje osjećaje je, u svetu identiteta koji su lažni. Sve što se nalazi na ovom mestu, nisam sigurna pripada tom mestu, nisam sigurna da ime koje mu damo je tačno ime za to. Tako da ljudi su konfuzni. Jako teško je odrediti i biti tačan u onome što radimo. Ta percepcija, pitam se da li je moguće da mi shvatamo u trenutku dešavanja ono što nam se dešava. Tako ja kažem ne za režiju, pa onda posle promislim još jedno. Ali dobro, sreće, pa imamo mogućnost izbora i promene odluke. Da. Malo smo se poigravali sa Margaret Atwood, na primjer, ona ima tamo jednu predivnu tužbalicu, a ja sam rekla, ma da, ove sluškinje su mnogo fine, daj da napravimo neku pobunu, tako da one sad su u repu, one repuju. One su pobuna jedna velika protiv nje. Ojačala sam te sluškinje da budu, zato što imamo strukturu prave grčke tragedije, hora i glavnog lika. Zanimljive su te obrade klasike. Nedavno sam režirala Kirijanju u Kragujevcu, u Knjaževsko-srpskom teatru. I isto tako neko drugo čitanje me vuklo. Moram priznati, tu sam se isto otimala, da ne bude Kirijanja, ne ja, ne Asterija, ne, na kraju. Tako neke slike počele da izlaze, pa ajde. Hajde ipak da probamo. I tu, pa evo u Penelopijadi, znači spominjam neku rediteljsku adaptaciju klasike, na primjer, naše klasike ili evo svetske. To neko moje traženje priče i za one priče koje nam se nudi. Šta je to što ne vidimo? Šta je to što naziremo? Gde nije ta transparentnost, ali nešto pozadi stoji, što ima jaku referencu, što ima, što pulsira. I mi to osjećamo, ali ne možemo prepoznati. Takvim nekim raznim temama, ali isto tako nekim vrlo jednostavnim. Ta Penelopa je jedna praktična žena, jedna državnica, jedna napravila tu Itaku bogatom. Nikad nije bila pre toga, ti prosioci su zbog para tu, a ne znam, ne zbog čega, ima muža, nikad nije kod kuće, ima sina tinejdžera,
mislim, jedna izuzetna žena, a mi je zovemo čekalica i tkalja. Da, pa da, neće biti. Da. Ne mora ovaj stvarnost biti uvek onako kako mi vidimo. Ovo je prvo igranje pred beogradskom publikom, da, ili ne? Da. Da, postoji posebno uzbuđenje. Je li oštra ta beogradska publika? Ja ne znam da li je oštra. Moje osjećanje, igram dve predstave u Beogradu, jednu u Bitev teatru, jednu u Ustanovi kulture Vuk Karadžić. Moj odnos prema beogradskoj publici još odavno je uvek bio radostan, prijateljski. Jer nisam imala, nije da nisam tremaroš za premijere i za te stvari, jesam. Ali posle to, uopšte odnos prema publici je vrlo otvoren. Nemam strah. Ne znam da li je oštra. Možda jeste, možda ću tek da otkrijem to. Da, vidjet ćemo. Kao reditelj. Ali u principu se ne bojim publike. Volim publiku. Kao glumica volim publiku, pa mislim da to prelazi i na mene kao reditelja. I volim da pravim predstave koje publika voli. Ovo je predstava koja će sada biti petu sezonu na repertoaru festivala Purgatorije. Divno. 15. marta, dakle, u Beogradu. A za sam kraj ovog razgovora, jedan od nekih ovih novinskih naslova stajao je, dakle, kada ste se ponovo vratili u Beograd, da ste izjavili otprilike, mnogo lakše sam se vratila nego što sam odlučila da odem. Je li to istina? Pa istina je, ali i povratak nije lak. Zato što ja sam dolazila bar jednom ili dva put godišnje i naravno da sam znala, ovde su mi bili i roditelji, prijatelji, kolege, znam, sve znam. I ne možete pobeći preko okeana, to ne znači da vi ste sada lišeni, da osjećate probleme koji se ovde dešavaju. To nije tako. Ali ipak kad se vratite, potrebno je neko vreme da vas ljudi prihvate. I sada, ja se šalim naravno, ali u mojoj zgradi na ulazu je bila ulaz na Bravo, u jednom trenutku nije funkcionisala baš nekako i meni treba 15 minuta da uđem u zgradu. I sad ja pitam u zgradi, počeo da menjam ovu Bravo, kao, pa zašto, pa radi? I kažem, pa ne radi. Kažem, nama svima radi. I ja tako dve nedelje, pa eto, uvek nekako uđem, ali mučim se. I onda mi jedan od stanara objasnio kako to tačno stavim ključ i okrenem i cimnem i cakne. Ima caka. Ima caka. I tako su mi otkrili tajnu pokvarene Brave. I onda sam shvatila da po prvi put sam ostala sam ja prihvaćena. Da ja sad znam razne tajne. I da je to u redu i da mi sad se veruje da sam se vratila i da eto i neke tajne mi se otkrivaju. Da, da. I da se nekako vraćate na stari način života ovde. Pa dobro, to je više bila metafora da je se neko poverenje ponovo uspostavilo i da se nisam vratila, da se nisam promenila. Jer i tamo sam otišla sa rečenicom, ovo sam ja, hajde da vidimo ili možemo nešto zajedno da uradimo. I to mi je uvek negde bio princip u životu. Tako da, eto, poverovali su mi da nisam baš nešto sad se promenila na neki drugi način. Ali radili ste i radite. Radila sam i vraćam se povremeno i to mi je drago. Mislim da imam mogućnost da povremeno radim i tamo i da me zovu. Mislim, 20 godina nije malo i znači da sam ipak nešto i tamo uradila i to mi je drago. Divno. Hvala puno na izdvojenom vremenu, a mi naše gledalce pozivamo, dakle, 15. mart, Penelopijada u Narodnom pozorištu. Hvala. Hvala još.